Svi mi zajedno prečesto prolazimo kraj ovog spomenika ne znajući šta on zapravo predstavlja i ne znajući da iza njega leži strašna sudbina pet nevinih građana ovog grada. Antifašistička tradicija Beograda i antifašistička tradicija Srba uopšte su nas upisali na kartu civilizovanih naroda, su nas stavili na bolju stranu sveta i ako danas govorimo o Evropi, o našoj potrebi i želji da budemo deo Evropske unije, te želje, te potrebe ne bi bile moguće da nije bilo ljudi čiji spomenik danas obilazimo. Bez antifašizma Srbija ne bi mogla da bude deo civilizovanog sveta, bez antifašističkog otpora Srbija ne bi bila na pravoj strani sveta, a Srbija je uvek bila na pravoj strani sveta. Prečesto smo menjali ulice, prečesto smo brisali imena oslobodilaca, prečesto smo zaboravljali imena heroja, prilagođavajući ih trenutnoj ideologiji ove ili one partije na vlasti. Antifašizam je trajna vrednost i antifašizam je nešto što se ne sme i ne može menjati. Ne, ako hoćemo da budemo deo civilizovane Evrope i ako hoćemo da budemo dostojni svojih predaka.